Mate, hvala Bogu. Hvala Bogu, baš se vidi na meni. Pa ništa, ja neću, neću komentarisati neke naše lične odnose, jer tu se zna po kući, nego šta je, ponavljam se. S jednom i s drugim sam u baš dobrim odnosima, ali ja ću komentarisati i njihove međuljudske odnose. Što se tiče odnosa Teodora i Bebice, moram da vas podsjetim da u početku, kada su bilo koju komunikaciju ušli, ovdje svi ste govorili da to ne, svi ste ne, da to kad su ušli u vezu, svi ste aplaudirali. Kao i svakom paru ovdje, hvala Bogu, jeste. Ali, u početku kada je Teodora ovdje itekako kanalila Nenada za stolom, što je bilo frapantno, vi se niste bunili, negdje niste imali negdje puno ni reakcije, par ljudi, nekolicina, ali šta se onda desilo? Desilo se to da Teodora je neko ko je pristao na taj odnos, naravno iskoristi kao i većina devojaka ovdje, koja nije sposobna samo da funkcioniše, što je normalno, jel? Onda se desilo to da, kako se zove, Teodora je ušla u taj odnos. Ja sam prva neka koja je među prvima ustala, rekla da ništa od toga neće biti, niti će imati seks, niti bilo što, ona je sve to imala. Da, pale pod taj pritisak ovdje ljudi, to je moje mišljenje neko. Šta se dalje dešava? Dešava se da Bebica se ponaša prema Teodori nekako jako čudno, gdje nije imao povjerenje prema njoj, to je neko moje lično mišljenje, nije imao povjerenje baš zbog toga što ga kanalila ovdje za stolom i samim tim je ona negdje se vezala za taj odnos i to neko ponašanje. E onda se dešava obrnuta situacija. Dešava se da Teodora trči prvo za Bebicom, pa onda Bebica za njom. Gdje je negdje i sa mnom u razgovoru kad sam pričala s njom rekla ustiga da on trči za tom, pusti da vidiš šta će se desi. Da. Jer samim tim je on pokazao... Tipu ljudi! Samim tim on je pokazao tu negdje i svoju slabost i to da zašto pričaju njemu da nema dostojanstvo. One stvari koje on dopušta, to su jezive stvari i to nijedan muškarac, pravi muškarac ne bi dopustio. Ja to negdje ne razumem. To je njihovo da će šta će. I redko kao žena bi isto to razumio. Naravno, ali ja negdje, pošto pričamo o Bebici kao Bebici, već smo negdje pričali, ja sam s njim imala katastrofalnu svađu gdje sam to i non stop govorila, jer stvarno tako mislim. Neko ko se tako ponaša, ko te na taj način kanali, smatram da tu ne može da ima ljubavi. U tom nekom smislu. Da se on zaljubio u Teodoru jeste, ja sam to ovdje i rekla. Da Teodora ima emociju prema njemu, ne bih rekla u tom nekom smislu, nego više mislim da se vezala ovdje kao za naviku. Naviku po kući. Isto moram da dodam, što mi je interesantno u njihovom odnosu, to je Nemanja. Nemanja je neko ko je po meni kolateralna šteta. Ne smatram da Nemanja ima emocije prema Teodori, smatram da Teodora je neko ko se igra, njoj su jako zanimljive igrice, neko ko je veliki nadžija, neko ko voli da flertuje, verovatno to i napolju radi, po mom nekom mišljenju. Ti si rekla da se ti poljubila sa njom u jednom momentu? Da. Jel stojiš iza toga još uvek? Sačekaj, polako. Da se to desilo? Polako. Pa evo imaš direktno pitanje pa nastavi. Ne, ja ću na kraju, pošto imam svoje izlaganje, imam svoj red neki, pa naravno. Mislila sam da će me preskočiti šta ide. Što se tiče, kažem, Teodore voli igrice, njoj je to interesantno, ne voli dosadne likove, ne voli dosadne tipove, radi je agresija, radi je haos, kao i nekolicinu ovdje devojaka, ja nju tako vidim. Ona je devojka za slikanje po meni, ona je devojka da ne progovori nikada. Po meni, da se slika, da se lijepo snimi, ja nju tako negdje vidim. Neću da pričam o nekim, kako se zove, tvojim lijepim osobinama, neki su naveli, neki neće. Ja nešto ti zameram, ovdje to je odnos sa Slađom Bošković bitno, to sam ti već van stola rekla. Ne sviđa mi se što nestaješ tu uz nju i da dozvoliš da Bebica na onaj način vrijeđa. Bila si prisutna na slavi kada je Bebica njemu vređao decu na slavi. Ne sviđa mi se isto što tu negdje mu nisi zamerala te stvari. To su odvratne stvari koje se... Ja sam mu zamerala to. Pa ne bi baš rekla. Što se tiče odnosa trija, fantastika. Pa ona je zvršila sam. Ja moram da primetim da je Teodora neko ko nosno dolazi kod Nemanja. Šta je to? Neko ko non stop dolazi kod Nemanje. Ona je neko ko non stop dolazi kod Nemanje, kad god se posvađa sa Bebicom ili uđe u neku malu neku raspravu, bila šta, ona ode kod Nemanje, ne Nemanja kod ne. To moram da se ogradim, jer sam to vidjela par puta. I verujte mi, šta god da Teodora ode lupi, kako god vama to delo, ona zaista to misli. Tako da nije čudo što se povezuje sa Nemanjom i što mnogi smatraju da ona negde ne voli Bebicu. Eto, tako negde ukratko o tom odnosu. Smatram da je Bebica iskren, smatram da Nemanja je gleda malo na drugačiji način, ali da je zaljubljen, ne, nije.
ali da Teodora tu daje za pravo i te kako koketira i te kako uvlači ljude u taj odnos, tako da bebica tu trpi. Tako da, eto, meni je to malo uvrtira svega toga, tako. U Nemanji imao stvarno lepo mišljenje, tu smo u početku imali smo neku sitnu svađu, neku nebitnu, niđe veze, što bi ja rekla. U jako dobrim smo odnosima, nikad nismo imali neki veći konflikt, neko vređanje, stvarno, što se tiče njega, poštujem ga baš dosta ovde. I to je neko ukratko moje izlaganje. Sad ću da završim. Da li si me poljubila vamo na krevetu kad si bila sa Slađom Bitnom u krevetu? Ostavljam Nemanju, šaljem kada... Zalaž. Jasno. Ostavila je Nemanju. Koja si ti govornjaka, brate. I mislim da je ovo poslednje presudilo koga ćeš da ostaviš, jel tako? Da li će biti iskreno ili neće? Ja volim iskrene ljude, to svi ovdje znaju. Ja sam iskrena, ona tu nešto istripovala u glavi, tako da... Dobro. I sad je govnarka ispala što me poslala, ali dobro. A što za govnarka? Što je govno? Što mi si rekla jeste, bilo je tako... Ajde. Ajde, se poljubila jaka stvar, poljubila, davno to bilo. Ne znam, pa je stiglo je pitanje gledalaca isto što se toga tiče. Mislim, meni je glupo se vraćam na tu temu, ali bilo je pitanje što lažeš da te Teodora poljubila. Tako da mislim da bi gledalci ovde sve vide, ovi gledalci bi to videli. A ovo me ne zanima, ovo tamo! I onda stiglo pitanje zašto Bojana laže. A sećam se to kao... Tako da, možemo da nastavimo dalje. Zato jedna od njih dve dobila batine i tako dalje. Okej. A što se tiče njenog izlaganja, to je samo njeno mišljenje. Mene to ne interesuje, ja ne mogu ovdje da ustajem na svakom. I ne moraš, ukoliko imaš potrebu, ti ustane. Demantujem i ostalo, tako da... Hvala, Žana, dobroveče! Dobroveče, Ivana, dobroveče svim gledalcima. Evo, ja ću krenuti od Teodore, pa ću malo... Okej, sačekajte, ljudi! Pa ću malo prokomentarisati i sve njihove međusobne odnose. Meni je... Ja ostajem pri tome da je negde Teodora inat kao devojka Miljane Kulić bebicina. Sad ću da objasnim razloge. Teodora, sa njom sam pričala u više navrata i u Pušioni mi je rekla, uči nove godine je bilo kada sam je pitala... Da li veruje u Deda Mraza, aludirajući na to, da li veruje u ljubav bebice prema njoj, rekla mi je naravno da ne žena. Tako da je ona meni odgovorila sve time što mi je rekla, a bebica mi je isto tako rekao u istom tom periodu, e, sad će videti Teodora šta znači igrati reality. Tako da, da li je bebica stekao neke emocije prema Teodori, definitivno da jeste, ja sam ovdje komentarisala da mu se fizički sigurno dopada, ali evidentnu razliku koju sam primetila, s obzirom da sam prošle godine bila također učesnik i bila negde svedok Miljaninog i bebicinog odnosa je ta, između odnosa Teodore i bebice i Miljane i bebice. Prošle godine su svi govorili da je svakome negde potreban jedan bebica, što se tiče ženskog roda. Među njima sam bila i ja da ga okarakterišem kao pažljivog. Ove godine je počeo da, prvo da se nadovežem za razliku koju sam primetila. Razlika je ta da sam definitivno sigurna i nijednog momenta nisam čula da je bebica Miljani uputio bilo kakvu ružnu reč. Na osnovu svega što je praštao i sve što mu je radila, ni jednu jedinu ružnu reč, pa čak ni jedi g, nije dobila. Za razliku od Teodore, koji je ovde prepodne hrani izmetom, da se ne izražavam, uveče tortom, videli smo klipove gde kaže da nije rekao k, već je rekao d. Gledalci znaju o čemu se priča. To je razlika između toga da bebicu, ne mogu da verujem kada kažem da zna da je Teodori stalo do njega, tu mogu da ga demantujem na osnovu toga. I Teodori da je stalo do bebice, mislim da sve ovo što radi sa Gačićem negde radi iz inata bebici, jer svi smo prisustvovali bebicinim suzama, da li je to bila iskrena emocija, što se tiče plača je sigurno bila, a on ima pravo da priča i svako od nas da vidi to na način na koji želi da vidi. Da su negde prestale skroz emocije prema Miljani, mislim da nisu. Kada neko nekoga ne interesuje, jednostavno nema potrebu uopšte da se bavi više tom osobom. Pa makar šta ko pričao na tu temu, jednostavno želi da zatvori tu temu i da to bude to. Ali raznih ljudi, raznih čudi. Mislim da Teodora
i tekako zna da počela je da izvrće priču u svoju korist. Ne mislim da ima neku preteranu emociju prema bebici. Bebica je ponovo počela, prošle godine su ga nazivali psihopatom, nazivali su ga, ja sam to negde opravdavala time što je on svojim postupcima pokazivao da veruje Miljani u Miljaninu ljubav. I to se negde videlo, s obzirom da je nije vređao, da je prelazio olako preko toga, pa sam negde pomislila da postoje ljudi koji, eto, bezuslovno mogu da vole jednu osobu, a da pritom to i pokazuju. On je to pokazivao prošle godine. Ove godine nikako ne mogu da mu poverujem u tu bezuslovnu ljubav prema Teodori, jer se prema Teodori ponaša kako ona prema njemu, tako i on prema njoj jezivo. S obzirom da je ustao ovde i sam prokomentarisao da su za njega ljubavi, da voli te vrste bolesnih ljubavi, ja to ne mogu da razumem i ne mogu da shvatim. Ja sam negde uvek, u prirodi mi je da budem na strani žene jer imam žensko dete, tako da ni Teodoru ovde ne mogu da razumem, samo poštovanje negde mora da postoji u svakom smislu te reči. Ne vidim ni da ona poštoje njega, ni da on poštoje nju. Teodora je znala da izvrne moje reči u više navrata, ja nju nikada nisam uvredila pogrdnim imenima tipa da je K, ja stojim pri tome da mislim da si manje inteligentna od Miljane Kulić i da ovim svojim ponašanjem što pokazuješ agresiju na ovaj način, negde kao što sam mislila da bebica u ovoj sezoni želi da se predstavi, da približan je bio potpuno druga ličnost u prošloj sezoni, ja ne mogu da kažem u ovoj sezoni ovakva bebica nijednoj ženi ne treba, da se razumemo. To što je on pažljiv, to ti je kao kad krava da mleko pa ga posle toga šutne. Prošla sezona je bila potpuno drugačija i negde se sada pitam da li je bebica ovo ili je bebica ono iz prošle sezone. Što se tiče Teodore, i njoj takođe, ne verujem ni u kakvu ljubav prema bebici, već je blisko se vidi definitivno u odnosu, da li prijateljskom ili ljubavnom, ne ulazim u to, prema Gačiću, ali te kako više navrata, svaki put je ustala da zaštiti Gačića, onako kako bebicu ovde nijednom nije zaštitila. Negde njega tu razumem što on je skakao na neke izjave isto kada su bile vezano za nju, baš iz tih razloga možda da bih joj stavio do znanja da i ona treba da zaštiti tu vezu na neki način. Dakle, ja ne mogu da vidim emociju između bebice i Teodore nikako. Mislim da je to jedan veliki inat sa Teodorine strane, isto tako i sa bebičine strane. Ne osporavam da mu se fizički dopada. Sve one uvrede koje je on pretrpeo od nje zbog na groba prosto... I onda kao voli me. Ja ne mogu da shvatim da neko izjavljuje najodvratnije, najgnusnije stvari za mene i da posle toga mi kaže voli. Kakva je to ljubav, šta je to? Ali dobro, Bože moj, raznih ljudi, raznih čudi. Što se tiče Gačića, meni se dopada isključivo kako pričaš o svojoj deci, ali ima jedna nelogičnost kod mene koja je, rekao si mi da si sa bivšom ženom u korektnim odnosima sada i da funkcioniše to ok zbog dece. Nejasno mi je da sa toliko godine ispričaš, svi mi negde imamo svojim bivšim partnerima da ispričamo i loše strane i dobre strane, svi ovde biramo na javnoj sceni šta ćemo pričati, na koji način. Ti si osoba koja je posle 2 meseca poznanstva sa Jovanom Pevačicom ispričao svojoj ženi neku stvar iz svog privatnog života, to je bila... Ne, mogu ja da završim svoje izlaganje. Sa moje tačke gledišta, to nije njena sramota, jer si ti ušao u konflikt sa njom, zašto je ona to iznela, ti si taj koji ispričao tu stvar iz vašeg privatnog života. Tako da takve stvari... Ništa što se ne zna, mislim da... Ne, jasno, ali mislim da su to stvari koje su za prijatelja, ako već želiš da se požališ negde, ne znam da li je to bilo u medijima. Ne, nisam se žalio njoj uopšte, nego, mislim, to se napolju zna da je ona bila sa njim. Aj, se zna javno. Kako sam, da. Pričao si već javno o to. Ne, nisam pričao, nego kako se, mislim, svako ko, mislim, malo nešto uzi... Da, Nemanja, ja sam ti svesan kada si nešto kažao ovde, da. Pravim razliku na Ne pravim razliku od tvojih prijatelja i u spoljnom svetu. Dakle, ja sam da prokomentarišem sa svojom drugaricom nekada nešto... Pa ne, uđiš na Instagram i vidiš lupom sliku nje i njega. Ma to je totalno nebitno. Nemanja, ovde kada se potigne tako neka priča, da razumijem samo što ću ti kaži, da ima već težinu to. Znači, vi ste sutradan bili svi na portalima, od porodice do... E, baš tako. Sada ti kažem, a ovako sad što se u gradu zna, pa znam je milijon stvari koje nema... Tako da i to su neke stvari koje danas, sutra isto mogu da utiču na odrastanje tvoje devojčice, sve, ne znam kako ste svi podelili, ja kažem šta je meni lično onako zaparalo uši. Što se njega tiče, ja ovde nisam imala ni jedan lični sukob sa njim i ono što prozborimo, korektne elitarske odnose.
Pa ne bih imala više šta da dodam, osim da sve ono što se dešava u ovom triju fantastiku sa tobom, bebicom i Teodorom, ti da želiš negde da se povučeš iz cele priče i te kako bi se povukao, a Teodora je ta koja je trebala da postavi kočnicu, ukoliko je stalo, ja ne mislim da je stalo na način na koji treba da je stane do nekoga, tako da ti me pokuđiš da je nije stalo do bebice, kako bi trebalo da se postoji jedan partner. Šta bih još mogla da kažem o tebi, da ne zaboravim? To je meni smešno, duže padaš na te gluposti. To je to što bih ja negde imala da ti zamerim, naravno ja ću poslati, s obzirom da imam korektnije odnose sa njim, ali sve jedno mi je koga ću poslati i oni, ona su mene poslali u izolaciju. Čula sam mišljenje i njeno i njegovo o meni. Apsolutno da. Teodoru ću poslati, a njega ću ostaviti. Hvala ti, Žana. Žana je poslala Teodoru, sačuvala Nemanju, hoću Milicu Veličković da čuje. Milice, dobroveče.